ovdje imam na Twitteru, kad sam već na Twitteru, i neki su se ovi novičani Karađorđevići uključili u to pumpanje i u te blokade. Pa se javlja neki Filip Karađorđević, ne znam koji je taj klinac. Oni su stvarno umislili da su neki kraljevi. Ti od onog Ace Gice, izvinjam se ako nekom vređam ubeđenje ili uverenje. I sad kaže taj Filip Karađorđević, ne znam šta je on, koji je on klinac. Neki ti to znaš. Kaže, moramo čuvati svoje kulturno nasleđe i prirodne resurse. Jer samo tako možemo sačuvati sebe i svoj identitet. A ti, prinče prestolonasledniče, tako se potpisuješ. Možda bi bilo dobro da naučiš srpski za početak. Pošto ne zna da bekne na srpskom. Ni on, ni njegov tata, ni njegova braća, niko. A nama drže lekcije u Srbiji. I žive džabe gore u onom Belom dvoru, bre. Šta je rojalista, šta je monarhista, šta me gledaš? Po kom osnovu su oni tamo, bre? Ja im plaćam da šire svoje pozadine tamo i mi im plaćamo svi. Ajde, bre, bešte, bre. I on pumpa, jeli? Malo mu i njemu da pumpa. Ja ga izdržavam, mi ga izdržavamo, vi ga izdržavate, živi o trošku države i pumpa. Još onaj Matore nije počeo da pumpa, onaj što je umislio da je prestolonaslednik, ali ovi njegovi svi pumpaju. Pumpnem nam strini, bre. Da ne lajem sad.